Morensko jezero u Kanadi sada i na zidu trpezarije u ustanovi za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju Mara. Za ovo delo zaslužne su dve mlade slikarke. Planirali smo možda mjesec dana da radimo na muralu, međutim ispalo je 10 dana, požurile smo u dogovoru s direktorom, tako da smo jako zadovoljni rezultatima, s obzirom na kratak vremenski rok. Mural je samo deo humanitarne akcije koju je posredstvom mladih ambasadora podržao i grad. U posljednje 3 nedelje prikupljala se i garderoba za korisnike Mare, a posebna pohvala rukovodstva za to ide Nišlijama. Garderobu ćemo rasporediti našim najugroženijim korisnicima i njihovim porodicama. Zaista Nišlije zadnjih godina pokazuju svest o tome da treba da pomogu najugroženijima i zadovoljstvo je svakako jer odaziv nije mali. Za korisnike Mare, mural i garderoba će, kažu, biti veliko iznenađenje. A još veće iznenađenje biće senzorna soba koju će opremiti zahvaljujući donacijama prikupljenim na ovogodišnjem 7. dobrotvornom Svetosavskom balu.